mi palatu. Ako hoćeš da te volim u Šta je ovog ti vidi? želim da se trudim za to platinilo moje. Ako hoćeš da se trudim, dijamanti. Meni ne postoji da te plati. Ajde, mila moje, oči moje. Zelene su boje. Šta je ovo? Tehnofon. Jel? Kad ti ovo slušaš? Ja to slušam. Pa mama, mi smo samo hteli da te razveselimo. Slušaj, ja znam to. Ja to znam. Ali ako stvarno hoćete da me razveselite, ne morate da idete da kupite Geiger Millerov brojač. Da utvrdite izvor ovog zvuka i da podmetnete bombu. U tom slučaju ja bih vam bila vrlo zgodna. Verujte mi. Zvono. Otključano! Pa uđite, deca, ne mogu sad da ustajem da otvaram, stvarno ne. Milice, idi otvori vrata. Marić, mi smo oba dvojica školovani ljudi, normalni i normalno priča. Vidiš kad ja sad vam pričam kako se ne... Što u ovoj kući ja sve moram da radim? Nema emocija, jer ja moram kod njega čitam i da se trzlam i da stavim. Što si lepa? Pa, to je potpuno normalno kada sam ja u pitanju, s obzirom da sam se takmičila na svim takmičenjima u besedništvu i da sam osvajala nagrade od strane naroda i čak i žirijske nagrade, naravno. Bi se leprazno zvaću Šešelj. Jao, ne, znala... Momenat! Jao, ne znam. Katarina Anđelić. Jovana Jerević. Milice, sine, upoznaj se sa našom novom komšinicom. Beograd. Izvinite, nisam baš najbolje razumela. Beograd, i moram da obrazložim, da ne bude da imam taj sindrom, neću da kažem odakle sam. Ja ističem da sam iz Gornjeg Milanovca, ja sam rođena u Gornjem Milanovcu, u Ljigu sam odrasla i neuklopljiva sam potpuno u malu sredinu. Da, znam, čula sam to. Ne znam. Ja mislim da sam jedina osoba u Srbiji koja Jelenu Karleušu i Svetlanu Cecu Rožnatović podjednako volim. Ja sam jedna od onih koja je nosila njene majice i kada je žena dobila nanož. Pa ne si čula? Kada su je svi mrzeli i kada su je svi okrenuli leđa. I sam ja vam lepo rekla da podmetnete bombu, mene neće niko ovoj kući da sluša. Pa ne može, to ne može tako. Veruj mi.